Humanitarna prognanica je sistem u stvari koji postoji u inostranstvu i da kažem nije nešto što smo mi sada izmislili. U suštini mi dobijamo garderobu, obuću, igračke, sitnice za kuću i tako dalje. Sve to dobijamo kao donaciju, a mi to prodajemo dalje u humanitarne svrhe. Sav novac koji se skupi ide za lečenje dece. Jel to znači da će tu biti i starih stvari ili kako? Mi dobijamo i polovnu i novu garderobu. Uslov, na primer, da neko donese stvari u prodavnici jeste da sve to bude oprano i bez oštećenja.